Došli na Tesla akademiju. Sada ćemo da vidimo zašto napadaju Miroljuba Petrovića. Vi ste svi svedoci da zadnjih 4-5 godina kuka i motika novinarska se digla, naravno plaćena za pare od strane zapadnih firmi i napadaju čoveka svim i svačim što stignu. Sad ćemo da vidimo zašto ga napadaju. Napadaju ga iz sledećeg razloga. Inače, ja sam Miroljuba Petrovića upoznao lično, pa ćete da vidite kako to izgleda. Znači, Miroljub Petrović je čovek koji je doveo u Srbiju ovo. Doveo je Richarda Schulza. I sve što postoji što je vezano za Richarda Schulza je preveo na naš jezik. Znači, imate knjige, imate programe, imate tinkture, znači, imate iskustva u lečenju na taj način, imate stare sorte semena koje možete da kupite. Pazite, stare sorte semena, znači sve originalno, kukuruz osmak, znači sa 8 redova, ne 50, ne 60, to je kukuruz. Mi smo to uzimali. Pazite, to nije jeftino, ali je milion puta jeftinije nego da kupujete ovu genetiku koja se prodaje, jel tako, kod nas i koju ljudi sade. Znači, zašto napadaju Miroljuba Petrovića? Postoji, pazite, Centar za prirodnu medicinu, evo ga Richard Schulz, šta kaže, znači čišćenje organizma, dobro, zašto je 11 godina škola prirodnog lečenja, sad ovako, prirodno lečenje organa čovječih tela, prirodno lečenje srca i krvnih sudova, jetra i žuča, bubrega i bešike, zato ga napadaju. Zato što je čovek napravio strahovitu korist za naš narod. Znači, moj duboki naklon Miroljubu Petroviću, on je čovek doneo, edukovao čitavu naciju na ovim prostorima, na prostorima cijele bivše Jugoslavije. Svi su čuli za Richarda Schulza, svi su čuli za tinkture Richarda Schulza, svi su počeli da se leče. Pogledajte ovo, znači kako se leči ćelavost, iskustva, šta treba da se radi, kako se čisti organizam, kako se leči cista na dojci, sve na prirodan način. Jel to ima zvanična medicina? Gde je sajt gde vi imate kako se leči na zvaničan način ćelavost? Nema. Kako se radi cista na dojci? Nema. Samo seku, zrače, prže, odstranjuju. Znači, kako se leči cmičak? Evo, ovo mora da vidim. Znači, kako se leče duhovni problemi, kamen u žuči, kičma, kondilomi, kronova bolest, leukemija, limfni čvorovi, masno tkivo, mršavljenje, multipla skleroza. Pazite, ovaj čovek daje 2 grama mozga u našoj vladi, oni bi njega postavili za ministra zdravlja i on bi se time bavio. Znači, ali pazite, on je već sve uradio. Znači, čovjek je sve uradio. Pogledajte, imate rak bubrega, rak debelog creva, sve kako se to odradilo, recimo, rak dojke. Kako se to radi na prirodan način? Na prirodan način, evo što imate, da bi, video o štetnosti savremenih načina, dobro, treba da se očisti organizam, dobro, znači, i imate čak video snimke sa iskustvima ljudi koji su se lečili. Znači, Miroljub Petrović, njega napadaju samo iz jednog razloga, što radi dobro za zemlju. Iz tog razloga. Na svu sreću, ljudi su to prepoznali i ljudi su veoma zahvalni čoveku. Čovek ne može da prođe ulicom, da ga ne zaustavljaju drugi ljudi. On ima interesantan medijski nastup, mora malo da napravi da to bude zanimljivo ljudima, da može omladina da gleda, ali moj duboki naklon Miroljubu Petroviću za to što radi. Šta su sad rekli? Sad je on osuđen, pazite sad ovamo, znači, ovi novinari, prestitutke koji su plaćeni za to što rade, napadaju ga iz sve snage, znači strašno. Kaže, zbog njega je jedan čovek umro, zamislite jedan, sad ćemo od raka, za 10 godina njegovog rada. I to ne od njega, nego dečko je verovatno bio na nekom zračenju, pa nisu pomogle tinkture i slično. Znači, koliko ljudi godišnje umre od raka, znači raka u Srbiji. Ajmo da vidimo. Znači, godišnje, 20.000 ljudi umre od raka. Dobro, da vidimo. Koliko doktora je osuđeno zbog toga što su im pacijenti umrli od raka, da vidimo. Koliko doktora je osuđeno u Srbiji zbog toga što su im pacijenti umrli od raka. Ajde da vidimo. Gorke reči Danice Grujišić. Ova je opasna, ona leči ljude, ona toliko. Smeniti direktora zbog liste čekanja smrti. Nemačka kompanija presila lek protiv raka. Igrom slučaja to košta 10.000 € i slično. Koliko je važna prevencija?
Znači, licence dobili i lekari Tomi Stojanović. Znači, najobičan broj od COVID-a, da vidimo, znači, onkološki pacijenti platili cenu pandemije. Vidite kako je ona zabrinuta. Po faciju se vidi da je zabrinuta zbog toga. Mislim, vidite, ovaj pogled ode inteligenciju, vidi se odmah. Znači, šta je procedura? Kome smeta Miroljub Petrović? Pa toj mafiji. Šta je uradio Miroljub Petrović? Strahovite stvari za ceo region, ne samo za Srbiju. Znači, za ceo region. I za Srbiju. Pazite, vi te proizvode možete kupiti. Oni su 10 puta jeftiniji nego ako se kupuju originalni od Richarda Schulza. Oni koštaju po 100 i nešto dolara, $80, $60. Mi smo hteli to da uvezemo. Ne može da se uveze. Mi smo hteli da uvezemo to iz Amerike i da prodajemo na prostoru bivše Jugoslavije. Ma ne može se uveze. Ne daju. Ne može. Jednostavno trebate 5 godina da prođe proceduru da bi se dobilo nešto da može se koristiti kao lek. Ne daju, jednostavno ta mafija ne daje i ako se koristi kao prirodni preparat ili dodatak ishrani, onda može da se registruje. I vi to možete kupiti u Srbiji, u Crnoj Gori, u Makedoniji, u Bosni, u Evropskoj uniji, u Hrvatskoj, u Švajcarskoj. Možete da kupite te preparate svugde. Znači, kome smeta Miroljub Petrović? Nikom normalnom. Samo toj mafiji i tim kriminalcima, farmaceutskoj mafiji, kojoj odgovara da svi mi budemo glupi, kljakavi i bolesni. Tako da, naš ogroman pozdrav, ne veliki, nego ogroman pozdrav za Miroljuba Petrovića. Hvala mu na svemu što je uradio. Živ nam on bio 100 godina.